Sad. Šta je bilo? Što si tako ljut? Pa viš ti koje je doba. Vidim. Pa cijeli dan sam ja bio u ovom glupom moretu. Znači nisam stio šta pića, pojest štedio pare, rekao odo na kraju dana. Dan petaka u restoranu, najdem se ko čovjek. I ima vam ovaj neki bajg ekskluzivni restoran, rekao, ekskluzivan, ima on tiče mlijeka, sigurno. Ja tamo u restoran, kaže konobar, izvolite. Rekao, jarane, a ja kod to nešto pojest, rekao, jako da me drži. Rekao, dajem pilav s kajmakom. Kaže, molim. Rekao, ako nemaš kajmaka, more sa sirom. Kaže, nemamo mi. Kako, rekao, nema. Kaže, nismo nikad to imali. Rekao, svašta. Aj, rekao, dobro, nema veze, nema. Daj mi, rekao, imaš popare sa suhim mesom. Ali da je dobro ono zaljevena, no. Koje nema. Ja, rekao, vidi, šta se dešava. Daj mi, rekao, kešketa sa pilećim mesom. Nema tu. Kontam je, jarane, aj, rekao, makar dajem turšiju, rekao. U nju ima riža, mlijeko, svašta. No. Makar turšiju da pojedim. I nema ni te turšiju. Dobro, rekao, haj ti meni reci, šta ti imaš? Kaže, danas imamo samo na meniju pasta, quattro formaggi nešto. Ko jarane, ja ne znam kakvu vi pastu koristite, ali kod mene, kad god koristim pastu, ja pljunem. Ne gutam. Kaže, nije to ta pasta. Pa dobro, ako imaš sliku da vidim kakva je. Donesu meni makaroni. Sira ima nekog na njima. Aj, rekao, dobro je, makar makarone da čovjek. Daj mi, rekao, te makarone. Donesu makarone. Ja sam to u sekundi spucu. Sekundi, znači, Bog je moći biti. Dođe onda naplati, rekao, jarane. Dobro je bilo, ali samo buđate ovaj sir. Molim, rekao, imao si 4 neka sira, ovo jedan ti je buđen. Rekao, ali ja sam toliko gladan da, rekao, izdvojio sam njega, a ostalo sam pojeo, ne mogu sad, rekao, dječko, gluho doba, nemam ni šta radim, koji džav. Kaže, nije buđav sir, nego je to normalno, da je takav sir. Kaže, će rekao, biti normalno da donosiš ljudima buđav sir. Kaže, ne, to je takva vrsta sira. Vidim ja gdje sam došao. Rekao, slušaj, evo tebe ovog petaka, zadrži kusur u redu. Rekao, samo da idemo odavde. Kaže on, molim, ako ništa u redu je, zadrži i da idemo odavde. Kaže on, pa to je 16 maraka. Šta je rekao 16 maraka? Kaže, pasta. Rekao, makarone 16 maraka. Kaže on, ja, 16 maraka. Rekao, jesi ti lud, čovječe. Pola kile makarona, marka i pol. I to sira što stavio popola kaške. Rekao, slušaj, zadrži ti tog petaka i neš me više vidjeti. I eto, izletio sam sama.